Zdravo ljudi, u današnjem videu ćemo vam reći nešto više o procesu otvaranja firme u Sloveniji, šta je potrebno da završite u Srbiji, koju papirologiju da spremite, a šta vam je potrebno da završite tamo i kako smo mi zapravo provele par dana u Sloveniji i kombinaciju uživanja i posla. Što se tiče otvaranja firme u Sloveniji, papirologija koja je potrebna dosta je obimna i svašta nešto moramo da pripremimo i to dosta košta. Dakle, prvo iz Srbije morate da pripremite različite potvrde, to jest potvrde da niste osuđivani, a onda potvrda da se protiv vas ne vodi ni jedan krivični postupak. Jedno se u SUP-u izvlači, drugo se izvlači u sudu. Sad, jedna stvar za koju mi nismo znale dok nismo prokrenule taj postupak otvaranja firme jeste da za sve prevod, dakle oni vam daju na srpskom jeziku, na latinici, to morate da tražite ovde, a onda idete u Sloveniju i prevodite tamo sve dokumente i svi dokumenti moraju biti sudski overeni i prevedeni od strane slovenačkog prevodioca. Tako da to je to mala razlika, nekad promene u zakonu, mislim da se desili krajem prošle godine. Što se dalje tiče nekih papira, potreban vam je važeći pasoš i morate naći poslovnu adresu pre nego što započnete uopšte od procesa otvaranja firme. Dakle, oni traže ta 3 papira na uvid, vaš važeći pasoš i kada imate sve te informacije, idete u spot. Sad, da biste započeli uopšte proces otvaranja firme, potreban vam je i poreski broj. Sad, neko ima možda poreski broj već slovenački, neko nema, ali to je jedan zahtev koji se popuni na licu mesta u FURS-u i nakon 5 radnih dana otprilike oni vama daju potvrdu da ste stekli sve uslove za dobijanje poreskog broja u Sloveniji. Sad, kada se dobije poreski broj, dakle, sa svim ovim papirima koje sam prethodno pomenula, idete u spot tačku za registraciju. Sad, sama spot tačka za registraciju možete da izaberete koju god u Ljubljani. Ja sam izabrala da radimo sa Impact Hubom, tamo je jedna divna devojka, Klara koja nam je zapravo pomogla da sve što od papira treba, da napišemo taj akt o ustanovitvi i da preda sve papire. Što se tiče konkretnih podatka koji su vam potrebni u spotu, svi ovi papiri plus popunjavate par zahteva i sve se vezuje na vaš pasoš. Kada se ta procedura ispuni, idete u banku i sad u banci morate da idete lično prvi put, nemojte ići ni u jednu drugu banku u Sloveniji koja nije NLB. Iz OTP-a ne mogu da vam otvore račune, ne mogu ni trećoj banci koja tamo postoji, mislim da se zove Delovna hranilnica ili nešto tako. Dakle, NLB jedini posluje po tom spot standardu i oni vam omogućavaju, dakle, uz ispunjenje neke forme koja otprilike traje 20 minuta i mora lično da se izvrši, daju vam taj neki privremeni račun. Na privremenom računu vi morate da uplatite iz Srbije, dakle, kad se vratite u Srbiju, na tom računu iz svojih sredstava uplatite 7.500 eura. I sad, taj proces je zapravo najkomplikovaniji, pošto za uplatu 7.500 morat ćete da prijavite to kao investiciju u stranu državu u Narodnoj banci Srbije. Kada prođe taj proces, dakle, novac je evidentiran, ovi iz banke će vam dati potvrdu o uplati. Može jedan sneak peek, samo da donesemo macu. Našu glavnu maskotu. Koja je nešto baš i nije srećna. Raspoložna za snimanje. Raspoložna danas za snimanje. Da nastavimo dalje. Što se tiče, dakle, procedure posle te prijave investicija, kad prođe novac, oni vam daju potvrdu, potvrda se šalje u okružni sud, možete da otvorite samo deo i nakon skupljanja svih tih papira, dakle, okružni sud vraća potvrdnu registraciju, na IP-u ste registrovani i dobijate od osobe koja vam je vodila spot registraciju potvrdu da ste se registrovali. Nakon toga sve te dokumente šaljete u banku i oni vam otvaraju račun koji više nije privremen i dobijate pristup svim aplikacijama. Ukoliko se odlučite za NLB, što je jedina mogućnost ako ste iz Srbije, imat ćete 3 eura godinu i po dana i nakon toga plaćate 7 eura održavanje, što je fenomenalno. Ljudi su toliko fini, dakle mi smo sve skoro završile preko maila, osim tog jednog viđenja uživo i da nakon aktivne
registracije morate da registrujete računovođu, tačnije da se pošalje poreska prijava i to radi u ovom slučaju računovođa. Tako da to je neki ukratko postupak za otvaranje firme i što ja moram da naglasim, znači mi smo firmu otvarali samostalno, nismo koristili ni u jednu agenciju koja ima to kao delatnost i koja se bavi baš otvaranjem firme. Zašto? Mi smo proračunali neko da bi nam jeftinije bilo da to odradimo samostalno i da možda iskoristimo to vreme da provedemo par dana u Sloveniji. Da, na kraju krajeva sva dokumentacija koju skupljate je nešto što morate vi lično da preuzmete, tako da i da uzmete nečiju pomoć, svakako tu papirologiju ne može niko umesto vas da izvuče. Tako da naš savjet je da ako imate dovoljno vremena, odradite sami i uštedite dosta novca. Evo ovako mi smo, pošto smo odlučile da provedemo i par dana u Sloveniji, to vreme maksimalno iskoristile. Bukvalno vodič kako provesti 24 sata, u jednom danu smo išli i do planine i na more i uveče izašle u grad, tako da kombinacija svega. I prvi put smo probale obe, ne, ja sam prvi put, tebi nije bio prvi put, sportsko penjenje. Zdravo ljudi, evo danas smo na penjanju, ekipa koja kida danas uči da penje. Išli smo na pravu stenu, zato što su mene roditelji pitali je li ovo bilo stvarno ili ne. Prava stena i zaista je jako lepo iskustvo, adrenalin nezamislivo. Evo ljudi da vam se javimo, Igor se popeo gore, sledeća je Kacka. Iskreno, ja nisam bila sigurna da ću uspjeti, jer nisam toliko ni razgibana, niti imam iskustva sa tim. Međutim, sa pravim ljudima, naš Igor je bio zaista fenomenalan učitelj i sa nekim tako iskusnim mnogo to ide lakše. Stegnene ruke. I samo digni nogu i ostaj. I zaista, ukoliko budete u prilici, ja bih svakome preporučila da proba. Nije lako kao što izgleda kad gledate druge, ali je prelepo. Osim toga išli smo i do Izole nakon toga. Malo prošetali smo pored mora i išli na ručak. I zaista ja sam prvi put bila i u Izoli. Sem toga da, uveče smo izašli sa Goranim bivšim kolegama i iskreno, ljudi su, ne znam, da li je takva atmosfera u Sloveniji, mislim da i to mnogo utiče, da su svi toliko opušteni, toliko ljubazni, prijatni, da gde god odete, nekako je lepa atmosfera u vazduhu. Da, još jedna stvar što se tiče sad slovenačkog, niko vam neće gledati kako ste nešto rekli, da li vas razumeju, u principu svi oni pričaju, ima dosta naših ljudi, mislim, što oni kažu bivša juga, tako da će svako da vas razume, ako ne, naći ćete način da komunicirate i kad se vidi, kad se prepoznate da ste, ne znam, iz Srbije, iz Bosne i sve to, to su tamo sve naši ljudi, tako da je dosta jednostavno da se sklope neka poznanstva i da se upoznate sa novim ljudima. Što se tiče penjanja s moje strane, baš je bilo interesantno i mislim da ćemo to definitivno da uvedemo kao Code Kido Breaks, neke ideas i tako nešto, možda nekom kasnijem razvoju firme. I što smo mi otvorili firmu u Ljubljani, to možda samo treba da dodamo, jeste da smo mi shvatili da imamo ogroman potencijal u firmi, dakle da su ljudi koji ovde rade stvarno kvalitetni. Takođe za Nerbit nam je dosta bitno da širimo potencijalna tržišta, da otvaramo nova vrata, da jednostavno radimo lakše sa drugim firmama i sa drugim ljudima iz Evropske unije, Kanade i to sve mnogo lakše iz Ljubljane. Tako da taj poslovni deo je, mogu da kažem, bio uspešan. Sad što se tiče ovog privatnog dela, on je bio još uspešniji. Provela smo stvarno 3-4 dana koje su bila dosta interesantna, popunjena i definitivno ćemo uskoro da se vratimo ponovo. Tako je, i samo još jedna preporuka za hotel. Mi smo bile u City hotelu koji je baš u centru Ljubljane. Lokacija je fenomenalna, baš je centar, ne znam da li može nešto bolje za onoga. Hrana tamo. I pola sata kasnije, gotov trening. Teretana, sve je na vrhunskom nivou, tako da, eto, čisto ako budete odlazili u Ljubljanu, naša preporuka definitivno.
To je to. To bi Hvala bilo što ste to. gledali ovaj video i nadamo se da ćemo sad da vam donosimo malo atmosferu i duh iz Slovenije u narednoj videu. Vidimo se!